Šta je, majke, šta treba? Vi znate, pokazati f***. A, to? Jao, nemoj, molim te, mnogo si mater. Stojim iza ove odluke. Duše, baba, od tog posla nema ništa. I ne bojim se da pokažem f***. Jao, nemoj, molim te. Kaznite me, nije nikakav problem ako... Ako se ne probudiš ujutru, hoćeš da te saranimo u novom modelu ili ćeš tako, a? Ne, zato što ja nisam razmišljala o tome. Mogla sam da nosim maramu koja, to zato kažem Angelina Jolie, Lady Diana, baš namerno to govorim, da bi iziritirala ove koji me ne vole, koji su me kritikovali neprimereno. Mogla sam ja da nosim maramu koja bi se videle malo šiške. A kad planiraš da umreš? A što se tiče toga, da i ne znam ja šta dalje. Sam ja žena, prostitutka koja se bavi politikom. Bože, sačuvaj, da prostite, baš sam onomad bio se jednom s našom i... Došla do tog nivoa da imamo i takve predstavnike građana Srbije koji žene koje se bave... Mislio sam da će on kurac. Da te strefi infarkt, e. Izgleda da sam se uzel u nadu. Vreme. Celui d'une alliance de long terme entre nos deux pays. Mene nije sramota za razliku od većine. Au sein d'une Europe plus forte. Dragi Manuel. Šta radite, to je belo sunce kao isano. I sad, sam đavo zna šta se stvori od njega. Video si na šta liči. Šta je ovo, sunce ti kao isano?